Povodom Međunarodnog dana dece 1. juna i ove godine za decu iz Pirota obezbeđeni su bicikli na dar u sklopu projekta Pokreni se. Ove godine 10 dece obradovalo se tom poklonu. Umem da se vozim, sretna sam što sam dobila bicikl. Nisam očekivao, ali ovo koristit će mi i veoma srećan. Umem da vozim i baš sam zadovoljna što sam... Za razliku od prethodnih godina, kada je ova akcija organizovana samo u mesnoj zajednici Nova Mala za decu iz ovog naselja, ove godine je proširena na teritoriju celog grada. Bicikli su obezbeđeni za decu iz porodica lošijeg materijalnog stanja. Ove godine je manifestacija sa jedne lokalne prešla na gradsku, tako da je desetak predsednika mesnih zajednica, naših poznanika i prijatelja, odlučilo da po jedno dete iz tih mesnih zajednica dobije po biciklu. Nadamo se da će ova manifestacija, koja ima izuzetno jako dobre kritike, da zaživi još jače i još više i obezbedimo sledeće godine što veći broj, još veći broj bicikala i sportske opreme. Nabavljeno je i 150 lopti koje su prethodnih dana podeljene deci u gradskim naseljima. Projekat Pokreni se finansiran je iz programa lokalnog plana akcije za decu Pirota. Podršku su pružila i javna preduzeća, Slobodna zona Pirot, Dunav osiguranje, kompanije Tigar AD, sindikat ove kompanije i sindikat Tigar Tajersa. U realizaciji su učestvovali, kao i prethodnih godina, i članovi odreda izviđača Stara planina. Ovu akciju pomogli smo našom organizacijom da bi ova akcija uspela. Znači, potrudili smo se maksimalno, zahvaljujući lokalnoj samoupravi grada Pirota koja finansira ovaj projekat i sponzorima koji su pomogli da prikupimo dovoljno sredstva, nabavimo dovoljan broj lopti, majci, da podelimo deci. Pomoć u sprovođenju aktivnosti pružio je i biciklistički klub Bike M. Iz ovog kluba pozivaju decu da se bave sportom i da im se pridruže. Sada je biciklistički klub Bike M iz Pirota zvanično i dobio trenera brdskog kao i drumskog biciklizma, pa pozivam sve zainteresovane klince ako žele da postanu deo ekipe Bike M. Međunarodni dan dece obeležen je podelom bicikala 5. put u Pirotu.